Danas počinje u Beogradu da funkcioniše novi sistem u prevozu. Ono što očekujemo od njega jeste da vremenom dovede do bolje kvaliteta gradskog prevoza u Beogradu. Ono što je sigurno, Beograđani će vrlo brzo biti u mogućnosti da osim kroz ove aparate uvek dobiju informaciju na kojoj su stanici i gde se nalaze, dobiju mogućnost da čekaju vozila gradskog saobraćaja, dobiju informaciju koliko minuta treba da čekaju na sledeći autobus ili sledeći tramvaj uz displeje koji će stajati na autobuskim stanicama ili tako što će poslati SMS poruku na određeni broj pa će dobiti povratnu informaciju nazad. Svi naravno znamo koliko je to važan podatak kada stojimo na stanici, posebno kad je minus 5 ili minus 10, da li će nam autobus stići za 3 ili za 8 do 10 minuta. Osim ovoga, mi u gradu ćemo znati tačan broj putnika u svakom autobusu i zaista ćemo moći da pojačavamo one linije za koje zaključimo da je neophodno, a moći ćemo da kontrolišemo da li su svi autobusi na svojim trasama. Kao što znate, mi se poslednjih 2 godine oko toga dosta borimo da sprečimo eventualne malverzacije i želje možda nekih da autobus koji je predviđeno da ide u stvari ne ide i da se na taj način uzmu neke pare nezasluženo da se zaradi. Znam da postoji skepsa da će sistem da profunkcioniše, verujem da ćemo posle preležanih dečijih bolesti biti uspešni u tome. Zaista nema razloga da građani Londona ili Pariza, nekog velikog grada, mogu da imaju ovakav sistem, a da mi Beograđani ne možemo. Ja verujem da smo mi bar jednaki njima, u nekim stvarima i bolji, i verujem da će ovaj naš sistem biti zaista takav kakav svi priželjkujemo. Biće potrebno u prvih nekoliko dana se malo naviknemo, kada tome uspemo, siguran sam da ćemo svi zajedno uživati u prednostima ovog sistema koji danas počinje da funkcioniše. Najteže se naviknemo na to da sada kad ulazimo treba da nađemo karticu, da je prislonimo, sigurno će biti naših sugrađana koji se tu neće snaći, pa će onda ovi koji stoje za njih malo da gunđaju, zato je omogućeno da se ova karta, mi smo nekad zvali to otkuca dok su oni bili automati, sad validira, to je ta nova tehnologija, novi rečnik koji dolazi, da malo imamo strpljenja, da se naviknemo na to, da jednostavno je to nešto što je normalno, što je logično, što nije ništa posebno, ali što će zaista nam omogućiti da dobijemo bolji prevoz. Mi već danas znamo da će nam prihod u ovom mesecu biti veći nego što je bio pre, to će omogućiti pre svega gradskom saobraćajnom preduzeću da izdrži i da može da funkcioniše na način kako je funkcionisalo do sada. Ne znamo tačne podatke, imamo neke procene, bilo bi sjajno ako je taj prihod drastično poraste, to bi značilo jednog dana onda možemo da razmišljamo o smanjenju cena u gradskom prevozu. Znate šta, ovo je mnogo veći rizik nego što je zalog za pobedu, zato što mi verujemo u to, ali znamo koliko je teško da sad stotine ljudi navikne na ovako nešto. I bilo je predloga da se to malo pomeri posle izbora, jer se u ovoj zemlji sve posle izbora pomera, što je nesigurno. Ja sam siguran da će ovo biti korisno za Beograd i zato sam odlučio da mi krenemo sa tim sada, a ne kroz nekoliko meseci. Možda je bilo bolje baš da nije minus 10, ljudima bi bilo jednostavnije, ali šta da radim. Zahvaljujući da ćemo krenuti ranije, pre će biti ovaj displej po stanicama, pre informacija preko SMS-a, pre ćemo znati gde treba linije da pojačamo, a možda negde je višak, tako da mislim ćemo u toj borbi sigurno pobediti. Ja mislim da svi treba da plate prevoz najnormalnije, da imamo povlastice za one koji nemaju novca ili imaju malo. Nisu svi, naravno, sva vozila kao je novi tramvaj, ima i oni koji su jako stari. Mi ulazimo u kupovinu 250 novih autobusa za GSB da bi Beograđani imali saobraćaj kakav zaslužuju. Siguran sam da ima neki kada uđu u neki stari autobus, kažu pa zar treba i ovo da plaćamo. Nažalost, mi se sa svim tim borimo, menjamo, imamo skoro 200 novih vozila privatnih prevoznika u prošle godini, nove tramvaje, nove trolejbuse, imat ćemo 250 novih autobusa. Borimo se u tu jednu bitku, vodimo i bitku sa vremenom, verujem da ćemo je dobiti.